Izvoli, Safija. Zdravo ljudi, dobroveče, dobrodošli na naš prvi događaj nakon konferencije koju smo imali pre dva meseca. Možda ste nam se priključili na njoj, možda niste. Imali smo veliku konferenciju, jedan dan, 15 predavača, dosta tema, tri treka i tako dalje, tako dalje. Nadamo se da ćete se pridružiti naredne godine ako niste ove. U svakom slučaju, ovo je jedan od dva događaja vjerojatno koji će se desiti u decembru i danas pričamo o tome kako nastaju ideje. Imamo dve osobe koje se nama dele svoje iskustvo na ovu temu i na kraju događaja ćemo odgovarati na pitanja. Pošto imamo dva predavača, dve prezentacije, slobodno podijelite s nama sva pitanja, komentare slično u chatu, zato što ćete možda zaboraviti do kraja. Ali ako ste hrabri, ako želite da malo prociskate sa nama, onda ćete to desiti na kraju. Naš prvi predavač je Olga Mirković-Maksimović, CEO u VideoBoltu. Ona će sada reći malo više o sebi i podeliti s vama svoje prezentacije, svoje iskustvo prilično bogato na ovu temu. Olga, izvoli. Hvala, Sofija. Pozdrav za sve. Kao što je Sofija rekla, ja sam Olga. Trenutno radim kao izvršna direktorka ili CEO VideoBolta. Prije toga sam radila kao direktorka razvoja novih proizvoda u Ringiaxi Springeru, a verovatno najveći deo svog životnog veka sam provela u Limundu kao izvršna direktorka celog portofolija. Ostalog sam trenutno i na završavam doktorske multidisciplinarne doktorske studije na univerzitetu u Beogradu. Imam preko 20 godina sad već radnog iskustva koje je pre svega vezano za razvoj online biznisa, novih proizvoda i naravno novih fičera u vezi sa njima. Pa smo se mi od Regija dogovorili tako da onako negde podelimo se na pola, da ja govorim više deo koji se tiče o nekim stvarima tipa kako i pronaći novu ideju uopšte za biznis ili uopšte ideju za proizvod i kako te ideje izvući iz tima, ostatka tima koji nije samo vezan za produkt, a onda će Mio drag da nastavi sa onim drugim delom. Ja bih vas zamolila da slobodno, dok ja govorim, vi u chatu postavljate pitanja, možda ću na neka moći da odgovorim i u toku prezentacije, a zona za koju ne mogu odmah, u svakom slučaju kada nas oboj završimo, tu smo još neko vreme za sva pitanja, odgovore i komentare. U prezentaciji ima i nekih primjera, ima i nekih linkova i sličnih stvari, pa ćemo se to poslije dogovoriti kako da podelimo i ostalo, da možete to da koristite. Tako da samo sekundicu da podelim ekran. Evo, jel svi vidite? Da. Dobro. Znači, ono što mi je ključna stvar na početku, jeste da razumemo da u životu uvek ima i slučaja, ima i sreće. Ovdje sam nabrojala tri stvari koje verovatno svi koristimo, sve su jestive, koje su nastale slučajom. Čaj je nastao sasvim slučajno kada je jedan od kineskih carova koji je bio, ovdje sam lepo napisala, koji je mnogo vodio zdravlje, računa u stvari bio užasno opsednut zdravljem, i tražio je da se sva moguća voda koja dođe, koju bi on trebao da popije, uvek prokuvava i smatrao je da je samo tako bezbedan. I u toku jednog putovanja, igno slučaja dok se ta voda malo ohladila da bi on mogao da je popije, upao je u tu ključalu vodu deo osušene kamelije i on kad je to probao, mnogo mu se svidelo, ostalo je istorija, već tako je nastao čaj. Što se tiče sendviča, tu priču verovatno znate kako je engleski lord sendvič je mnogo volio da se kocka, baš nije volio da prelja ruke i u vreme kockanja bio gladneo, a mrzelo ga je da ustane sa stola, tako da je došao na ideju da u stvari komad govedine mesa stavi između dva parčeta hleba i tako je nastao sendvič. I to također ima veze i sa lenjošću. Postoji nekoliko istraživanja koje govori da su onako lenji ljudi skloni tome da naprave sisteme koji automatizuju neke dosadne procese iz prostog razloga što su lenji ili što ih mrzi nešto da rade. A jabuke Granny Smith, koji verujem, tu su one zelene jabuke,
One su nastale u Australiji kada je i po gospođi koja ih je pod znacima navoda izumela su dobile ime. Ona je kupila te neke tasmanijske jabuke koje nije pojela. Jednostavno oni su se pokvarili, ona ih je bacila u dvorište i videla je posle nekog vremena da je krenulo nešto da niče i ona je samo i videla da je to drvo. Presadila ga je na bolje mesto i ono što su nikle su Granny Smith jabuke koje su sigurno slučajno na tom mestu ukrstile dve vrste jabuka, jedne koje ona imala u svom dvorištu, a druge te koje su bacili, nastala je potpuno nova vrsta jabuke. I taj neki sasvim slučajan sistem dolaska do nekih potpuno novih stvari, bilo da su jestive, bilo da su u online svetu, ne možemo izbeći, tako da kažem, to može da se desi i teško da slučaj možemo izazvati, inače ne bi bio slučaj, ali s druge strane postoje mnoge stvari koje mi možemo da uradimo kako bi podstakli ceo sistem inovacija unutar kompanije ili startupova u okviru kojih radimo. Ja sam to negde podelila na neka tri segmenta koja mislim da su važna. Jedan sam nazvala počnemo sa problemima, drugi je počnemo sa trendovima i treći je počnemo sa akademskom zajednicom. Pa hajde da počnemo sa problemima. Dobra stvar kod problema jeste da ih uvek ima. I ima ih svuda i mnogo i uvek su oko nas i najveće pitanje tu imamo u stvari kako odabrati pravi problem za rešavanje, znači pošto očito ih ima svugde oko njih. I druga stvar jeste da li je baš ono što se verbalizuje kao problem, da li je to stvarni problem koji mi treba da rešimo ili je to je samo putokaz do pravog problema. Daću vam jedan primjer veoma skor iz sadašnjeg poslovanja. Videobot je platforma koja omogućava kreiranje profesionalnog video sadržaja za sve one koji apsolutno ništa ne znaju o video editingu ili nemaju budžete da plate profesionalne timove za video editing. I našoj korisničkoj podršci je u određenoj meri su stizali upiti od strane naših korisnika, jel, sve je super, sve je sjajno, ali mi bismo stvarno voljeli da na kraju možemo da povećamo logo i to bi nam baš značilo, eto samo taj logo da povećamo i slično. Mi, naravno, krenemo da razmišljamo o tome šta ih to muči, pošto to povećanje loga nije tako, a da se ne naruši dizajn, nije tako jednostavna stvar. I u stvari u dubinskim intervjuima sa korisnicima otkrijemo da u stvari oni uopšte ne žele da povećaju logo. Ono što je njima potrebno jeste da ono gurnu svoj brand u prvi plan i da brand bude dominantan nad dizajnom. I to je ono što je njima oni potrebno da urade. A oni su kao prvo rešenje moguće toga vidjeli povećanje logoa. Tako da suštinsko rešenje ovog problema koji njih zaista muči da gurnu svoj brend u prvi plan se rešava na potpuno drugačiji način od, da kažem, razvijanja mogućnosti da se poveća sam logo u okviru templeta ili njihovog videa. Ono što se obično praktikuje i što svakako daje dobre rezultate jeste korisnička podrška kao izvor, ajde tako da kažem, problema. Gde postoji čitav spisak različitih vrsta žalbi korisnika. Ja, nažalost, poznajem firme koje imaju korisničke podrške koje su poprilično velike i gde nijedan od ljudi koji se bave razvojem proizvoda, niti ljudi iz marketinga, niti bilo ko, čitaju to. Niti se ni u jednom trenutku pozabave time, nego kao ma, daj, to je samo korisnička, nek oni tamo to rade, odgovaraju, krpe probleme i to je sve. I mislim da je to veoma, veoma pogrešan put i da u svakom slučaju iz toga treba prosejati ono što su dobre stvari. Za one koji se bave različitim vrstama softvera za service ili bilo kojih sistema gde svetski review sistemi imaju smisla, bilo da je to Captera, bilo da je to G2, bilo da je to Trust, bilo koji drugi. Ti reviewovi su zaista pravo blago i to na dva načina. Jedno su reviewovi softvera ili sistema za koji vi radite i svakako su značajni, ali drugo su reviewovi vaših konkurenata, gde vi na jedan veoma fin način možete videti sa čime su ljudi zadovoljni,
sa čime nisu zadovoljni kod konkurenata, šta kod njih traže i slično. Ako ste potpuno bez ideje i na nekom ste početku i želite potpuno da razvijete neki novi biznis, svakako pretpostavljam da imate barem neke sfere, da li želite nešto da razvijate u zdravlju, da li je to u bezbednosti, da li je to u trgovini ili što god da odaberete, onda nije loše da pogledate šta sve ljudi pišu o rješenjima, idejama koje već postoje u tome i da iz toga izvučete neke zaključke. Product hunt također može biti veoma interesantan, pogotovo ako neko lansira neki proizvod koji je sličan nečemu što ste vi smislili ili ima nekih dodirnih tačaka, pa vidite kako ljudi reaguju, šta kažu, na što se žale, gdje prijavljuju probleme, a na kraju krajeva vidjet ćete da ne izmišljate toplu vodu i koje su stvari već rešene i šta može da se uradi. Pored toga, mislim da je razgovor sa svim zaposlenima veoma, veoma važan. Pretpostavljam da svi ponekad koristite one stikere različitih boja. Ti stikeri su bili ideja čoveka koji je, čini mi se, radio u obezbeđenju te firme i oni su napravili kao neki konkurs gdje su ljudi, to je bilo naravno davno, mogli u neke boksove kutije da ubace svoje predloge za bilo što misle da ta firma može da razvije. I taj čovjek je napisao da bi super bilo kad bi postojali neki kao papirići koji mogu da se premeštaju sa jednog mesta na drugo mesto i da oni budu kao podsjetnici. Iz toga su se razvili ono što mi danas zovemo stikeri. Izvor mogu biti dobavljači, partneri, bilo ko. Ono što se ja primjenjivala u praksi, a što je deo i nekih metodologija, jeste da, na primjer, barem jednom godišnje, ali može i češće, u produkt timovima svakako češće, da se raspiše recimo jedna nedelja ili desetak dana godišnje, kada ljudi sasvim sami i nevezano za njihov redovni posao mogu da se bave, da kažem, razmišljanjem i razvojem neke ideje za koju oni misle da je vredna i koje može da doprinese razvoju poslovanja, da pokušaju da objasne što je moguće više, da naprave neki nacrt, kako to izgleda. Treba voditi naravno računa da u tom smislu nemaju svi tehnička znanja da mogu da naprave prototip ili nešto slično, ali bitno je samo da objasne dovoljno dobro da svi mogu da razumeju. Ja sam to obično organizovala tako što sam im dozvolila kolegama i samo organizovanje, tako da su oni mogli da pravi neke svoje male timove prema interesovanju. To je zaista davalo, davalo lepe rezultate. Nekima smo bili zaista potpuno iznenađeni. Ideje su dolazili iz sfera za koju uopšte nismo očekivali, niti smo mi o njima razmišljali, ali su se kasnije pokazale kao izuzetno dobre. Tako da bih vam to svakako preporučila da praktikujete. Što se tiče trendova i praćenja trendova, neki imaju u firmama biznis analitičare, imaju pozicije koje se bave takvim stvarima, neki nemaju. Ja zaista mislim da praćenje trendova ne bi trebalo da bude svedeno samo na jednu osobu unutar firme ili na jedan tim. Trendovi pokazuju šta se sve novo pomalja na tržištu, šta dolazi, šta može da podigne ili kreira očekivanja korisnika, a nekada promjena u jednom sektoru dovede do tektonskih promjena u drugim sektorima. Evo, razmislite sada, Facebook je prešao da bude Meta, njihov osnivač je najavio šta to znači i šta sad mislite, kakve će to promjene da izazove u hardverskom sektoru, u sektoru proizvodnje svih stvari koje su potrebne za virtualnu realnost. I to su veoma, veoma bitne stavke. Ovdje sam stavila jedan primjer sa Twittera, jednog od ljudi iz većeg investicionog fonda, koji je rekao za mene, ja prikupljam informacije na Discordu i to mi je novi rudnik, već vidjet ćete kad kliknete što je sve napisao i kako on prati trendove. Pored, verujem, onog što znate što su Google trendovi, ovdje sam nabrojala još neke, sve vam je linkovano, postoji Trend Hunter, postoji Springwise,
postoji ovo Oh My That's Awesome i slične stvari. Znači, to su veoma različiti sajtovi koji iz veoma različitih uglova pristupaju trendovima i nečemu što su novosti, ali ih naprosto vredi čekirati i razmisliti na koji način nešto što se tu dešava može da ukaže na poslovanje. Također, što se tiče influencera u odabranim industrijama, ovdje je veoma bitno da se prate naravno oni koji su pravi influenceri i nešto što oni govore da su trendovi na koji način ih oni interpretiraju. Možda vam to da neke ideje i ukaže na smerove u kojima možete da idete, a vi najbolje znate vaš proizvod ili uslugu ili kako nešto može da se doradi u određenu sferu. I svakako različite vrste, pogotovo kvalitativnih analiza i izveštaja sa tržišta, mogu biti značajni i ukazati na definitivni porast interesovanja ili tražnje ili početni indikator u vezi sa tim i onda da vi naprosto znate ok, to je neki smer u kome treba da krenem ili ukoliko razvijate nešto što ne daj Bože odumire ili vidite da je trend slabi, da se nešto gasi, onda ipak morate preduzeti neke mere koje idu u suprotnom smeru kako biste sve to zaustavili. Što se tiče akademske zajednice, mislim da smo, pogotovo u Srbiji, tu zakržljali, zaostali i u većini slučajeva ne radimo apsolutno ništa. Što se tiče akademske zajednice, mislim da svima koji su završili formalno obrazovanje u Srbiji je dovoljno jasno da su poprilično inertni, apsolutno nisu komercijalno nastrojeni, da im fali mnogo dara u tom smeru. Ali isto tako ne možemo zanemariti činjenicu da oni imaju dovoljno vremena za razmišljanje, da se itekako bave istraživanjima i da veoma često patentiraju stvari. Kada govorimo o akademskoj zajednici, ne govorim samo o akademskoj zajednici u Srbiji, nego i o drugim akademskim zajednicama van granice Srbije. Tako da pre svega bih pogotovo ljudima koji se bave da kažem klasičnom proizvodnjom, koji imaju uplitanje hardvera ili sličnih stvari, preporučila da s vremena na vreme potražuju patentne zavode i da vide šta je to novo što se patentira i zašto su ljudi osmislili neka nova rešenja. Možda u tome postoje stvari koje su dobre i pametne za njih i mogu da značajno pomognu poslovanju. Također bih preporučila istraživanje različitih vrsta radova koje objavljuju akademska zajednica, bilo po časopisima, bilo da su to neke nove doktorske teze, magistarske teze ili slično. Naravno, sve suzite u odnosu na oblast koja vas interesuje i koja je značajna. I tu zaista mogu da se nađu jako lepi, interesantni primjeri i nešto što može biti baš korisno. A što se tiče te formalizovane saradnje sa akademskom zajednicom, to otprilike u skladu i sa komentarom koji je ostavljen, bilo bi dobro na neki način formalizovati saradnju ispred kompanije sa akademskom zajednicom i videti šta tu može da se uradi, da ta saradnja bude što je moguće sistematičnija i da obe strane za to imaju koristi. Pri čemu, samo da ne bude izbrke, ovdje ne govorimo o nečemu što je employer branding i ne govorimo o tome da vi koristite akademsku zajednicu, što se svakako radi kao sistem za privlačenje novih ljudi, biranje nekih novih kolega. Ovdje zaista govorim o vezi i uplivu sa inovacijama. Znam da Bože Fon ima nekoliko potpuno različitih projekata gdje može da se poveže. Mislim da sad kreće jedan novi akademska zajednica, studenti i privreda, gdje će mladi ljudi imati priliku da rade na nekim novim stvarima i da daju neko svoje mišljenje i viziju određenih projekata na kojima radi privreda. Većinu su okrenuti na tehnološkim kompanijama, tako da mislim da to može biti veoma interesantno, ali mislim oni to već rade, malo su možda spretni od drugih, ali ne postoji razlog da
da se ne pokrene inicijativa i sa bilo koje druge strane. Tako da mislim da je to nešto što je veoma, veoma zapostavljeno i u svakom slučaju vredi razmodriti na koje sve načine možemo da utičemo na to. Postoji još jedan novi segment o kome se najčešće ne razgovara, a to je kad imate ideju kako da kreirate neko potpuno novo tržište. Ove sve ideje su se prethodno i razmatrali odnosila na nešto što je već kreirano tržište, ali vi imate uvek mogućnost da kreirate potpuno novo tržište. Verovatno najpoznatiji primjer je Sonya, koji je kreirao tržište za te Walkmane, odnosno lične prenosive stereo uređaje, znači to tržište nije postojalo, oni su kreirali i proizvod i tržište za to, dalje znate kako je išao razvoj. Što se tiče stvaranja tog novog tržišta, to je zaista jedan potpuno drugačiji obrazac strateškog razmišljanja i potpuno drugačiji pristup inovacijama, ali ono što može da se dobije je ogromno. Ovdje gdje je Source, sam vam stavila jedan odličan članak na tu temu iz Harvard Business Reviewa, dostupan je ovaj svima, pa možete za one koji više interesuju te stvari da pročitate. Dole je još nekoliko primjera u toj sferi. Svi znate što je napravio Kindle na tržištu knjiga i koliko knjiga može da stane, pod znacima navoda, stanu jedan Kindle uređaj, a šta znači imati fizičku biblioteku. Svi znamo na koji način su mobilni telefoni uticali na fotoaparate i šta se desilo sa celim jednim veoma uspješnim segmentom poslovanja. A također Cisco je napravio jedan ogroman preokret i vidjet ćete detalje u tom Harvard članku o tome šta su radili, na koji način su potpuno promenili tržište i shvatili da mogu da kreiraju nešto što je potpuno novo i potpuno drugačije od svega što postoji, ali naprosto u okviru toga je strateški pristup potpuno drugačiji, pogotovo od vrha kompanije, kreće od vrha kompanije, pa onda ide ka što su dole. Tako da ja mislim da sam sa vremenom dobra. Sofija Luretu, jesam. I to, tako da ja bih sad Miodragu prepustila reč, pa onda posle da odgovaramo na pitanja. Može, hvala Olga. Sada ćemo pričati, odnosno sada će Miodrag da preuzme i da prikaže svoju prezentaciju koja se pre svega svodi na podelu prosto njegovog iskustva i kako se to zapravo dešava u njegovoj kompaniji. Tako da Miodrag, izvoli. Hvala puno. Samo odmah da kažem, ako u nekom trenutku prestanem da pričam, to je moj pokušaj da vas poštedim svog kašljenja, pošto sam nešto prehlađen i nekako svaki par minuta moram da kašljem, tako da ću pokušati da to stavim na mute, da ne morate da slušate. Evo je samo trenutak da ja ovdje podelim. Recite mi samo da li vidite ekran? Da. Odlično. Tako da, ništa, hvala vam svima što ste došli. Kratak introduction. Ja sam Miodrag, kako me kolege zovu Miki, zato što ne mogu da izgovore Miodrag. Trenutno radim u nemačkoj firmi koja se zove Katmo. Tamo radim kao softverski inženjer. I sad, neki mogu se pitati zašto softverski inženjer da nam priča kakve ideje nastaju. Pa iz razloga zato što možda mogu da vam ponudim neku drugačiju perspektivu na ideje iz nekog ko, kada ste, mi smo pre 3,5 godine bili startup i tad niste mogli da priuštite da imate dedicated ljude za svaki segment koji želite raditi, nego prilike svi rade sve. I onda kroz to nekako danas smo porasli, do kraja sljedeće godine će da nas bude 200. I onda nekako ceo taj proces kako od nekog ideju za proizvoda na kraju dolazite za ideje pod feature, za određene feature, znači ceo taj neki deo. Tako da ću vam ja onda danas
ispričati kako je to kod nas u firmi nekako organizovano, kako mi gledamo na feature, kako mi to organizujemo, kako skladištimo, kako sve to koristimo. Jedan disclaimer, to definitivno nije najbolji način, vjerojatno postoji brda drugačijih boljih načina, ali ovo je nešto što funkcioniše za nas. Čim vidimo da nešto bolje postoji, da mi možemo neko drugačije napraviti, apsolutno ćemo to da uradimo. Tako da, u suštini, ono što ćemo danas pričati, uglavnom ova neka fotografija, znači ću vam dati neki big picture o čemu ćemo mi da razgovaramo. I odmah na početku da kažem da mi koristimo izraz opportunity za koji mi smatramo da je nekako prilagodniji nego feature iz prostog razloga, zato što kod nas, kako smo mi to gledali, kažemo feature, to je već znate kako želite da implementirate, već imate ideju kako će to da izgleda. I samim tim to vas nekako ne dozvoljavam da razmišljate o problemu, odnosno šta je toj vaš user želi da postigne i kako da mu pomognete, jer feature odmah nekako ide, evo ga ovde, ali kad imate opportunity, znači imate ideju da neki problem postoji i onda razmatrate, pokušate da razumete taj problem što bolje, da recimo taj prvobitni feature koji smo hteli odmah na početku da implementiramo možda nije ni potreban, možda postoji neki jednostavniji način da se ista ta potreba zadovolji bez da se ide u skup proces dizajna, developmenta i svega ostalo. E sad, ovde, prvo ćemo možda početi, samo da ja ovo, nadam se ćete sad uspjeti da vidite, recimo počet ćemo iz ovog ugla ovde. I ovde šta je ono bitno? Kako smo mi imali pre situaciju, pre smo koristili, ovde možete vidjeti product board. I u suštini to je neki tool gde vi možete na osnovu mailova, feedbacka korisnika, da jednostavno skladište sve te neki user feedback na jedno mesto. Samo trenutak. Izvinjam se. I u suštini, šta je kod nas bio problem? Pa bio je zato što je to previše nekako jednostavno i nekako ne dozvoljava nas da imamo, kako se zove, neki aktivni pristup rešavanju problema. Znači, to je nekako, korisnici pišu o njihovim problemima, mi, ok, imamo, pročitamo problem i pokušamo da taj problem rešimo. Ali to je nekako uvek kaskate jedan korak za korisnicima. Recimo, isto šta je bila brzina? Brzina je bila to da smo mi onda pokušali, ok, pošto kao startup imamo određeni broj resursa, koje možemo da uložimo, hajde da uložimo puno vremena da vidimo da li nešto će da nam pomogne ili neće. Nije kao danas kad mi imamo 3-4 tima koje mogu da pogledaju to i onda je bilo, hajde da pokušamo, smo vidjeli da smo više vremena potrošili, da pokušamo da razumemo problem, da pokušamo da nađemo rešenje, da pokušamo da validiramo i onda ceo taj proces je uzeo mnogo više vremena nego da smo nešto na brzinu pokušali, napravili, testirali, ako ne ide ništa samo ga postavimo i idemo na sledeći korak. I u suštini, ceo taj osjećaj kroz tim nekako delovao, kroz celu firmu tada, da jednostavno nije kreativno, nije zabavno i želili smo nekako da pokušamo da napravimo, da sagledamo celu sliku. I u suštini, onda trenutno taj proces izgleda sada ovaj ovde deo. Znači, to izgleda ovako. Ovde imaju neka 4 koraka nazovimo, znači imamo prvi deo ovde, imamo neki deo ovde, imamo treći ovde i četvrti deo ovde. I sad ću onda kažem, ovaj četvrti deo danas nećemo puno ulaziti u njega, zato što je to deo koji može bude prezentacija sama za sebe. Danas ćemo se fokusirati uglavnom na prva 3 koraka. E sad, ovde na ulazu imamo neki feature request, njega smo u suštini već dotakli, to je kod nas da li to došlo iz sales teama, da li to došlo iz customer success teama, da li to došlo putem e-maila, to je taj sav feedback, mi skladištimo negde, postoji, ne znam, po frekvenciji, po da li je nešto urgent ili nije, postoji različite metode kako se to skladišti, da bi imali bolji pregled svih toga, kad imate hiljade feedbacka, teško je pronaći, ali u suštini to je problem zato što tu onda samo vidite taj feedback. Znači, to je jedan način kako mi prikupljamo te opportunitije. Sljedeći je, ajde da krenemo možda ove zanimljivije, takozvani moonshot.
to kod nas, kada pravite proizvod i ono što naša firma radi je, u suštini mi želimo da digitalizujemo nemački, nemačku građevinsku industriju. Kod njih se to i dalje radi štapom i kanapom, na papiru, štampaju, šalju, faks i ostalo. I mi smo želi da to nekako napravimo. I onda u suštini možete idete jedan stepen za drugim, ali u nekom trenutku želite da razmislite za 2, 3, 4 godine ili da razmislite gde je to vi, gde celu industriju želite da pogurate. Šta je to nešto što će biti stvarno bold, da je vrlo riskantno, da neće uspeti, ali ako uspe, onda ste na konju, što se kaže. I u suštini postoje te neke gde vi iz strategije kompanije, gde ona želi da bude, možete da dobijete neke indikacije gde vaš proizvod treba da ide. I sledeće, u suštini, naše ideje. Mi razumemo industriju, razumemo naš proizvod, razumemo naše korisnike i logično da mi sami možemo da zaključimo šta bi to bilo nešto najbolje za korisnike. E, i u suštini sad, pošto imamo ta tri, sad ćemo, sad pogledat ćemo sada ovde, imamo ovde jedan deo, samo trenutak. E, i u suštini ovde imamo kako dolazimo do tih opportunity. Znači, već smo nekako uopšteno rekli od ove tri, ali u suštini, recimo, ja sad ovdje ću spomenuti nekoliko načina, odnosno sesija koje mogu to da se uzme, jer sam neću objašnjavati svako od ovih, bukvalno samo ukucate u Google i izaći vam brda artikala gde tačno bolje nego što bi ja to radio, objasne kako taj neki tool može da se koristi. Recimo, prva sesija, pitamo 5 zašto. Druga sesija, recimo, gledamo naše korisnike, imamo i neke online alate gde mi možemo da vidimo kako oni koriste mobilne aplikacije, web aplikacije, možemo da sedimo sa njim u sobi i u suštini možemo ovde da probamo da koristimo proizvod kao da smo oni. Šta to znači? Bukvalno odemo na construction site, odnosno na gradilište i kao korisnici uzemo našu mobilnu aplikaciju, odemo u podrum gde nema interneta, gde ima interneta, probamo ovo, probamo ono. Jednostavno kroz ta neki iskustvo iz prve ruke možemo da dobijemo neke indikacije na koji način mi možemo da upotrebimo naš proizvod. Onda ima tu je start and the end sesija, pa postoji opportunity solution tree, ovo je vrlo interesantno. Recimo moje dva omiljena su, kad dođemo do njih, nekako njih posebno volim, user impact map i user story map. I u suštini to su nekako neki načini na koje mi prikupljamo ideje kako da njih, šta bi to nešto mogli da uradimo kako bi unapredili naš proizvod. E, onda recimo, evo je jedna ideja, sad odmah na početku, sad neko kad gleda ovaj grafik, rekao bi, pa kakav je ovaj grafik, nema fale informacije, sad nažalost zbog nije da su ovo neke super tajne informacije, ali zbog nemačkog zakona ima koje informacije možete da izvadite iz firme da prezentujete, koje ne, ali recimo ovdje jednostavno su neki brojevi, nije apsolutno bitno, nek može 100, 200, nije ni bitno. I u suštini što ovaj grafik predstavlja koliki broj korisnika na dnevnom nivou se uloguje, ode na login screen, ukuca njihov email i lozinku i koliko puta se uloguje. I sad, mi uopšte ovo nismo razmišljali dok nismo implementirali alat koji se zove Amplitude, verovatno ga neki od vas koriste. I to je iz sadašnje perspektive, ja nisam ni siguran kako smo mi pre toga uspeli da guramo proizvod. Jer ovo je bez ovog alata danas nekako kao da vozite auto bez volana ili ne znam, odete u neki grad bez mape, jednostavno ne vidite sliku gde želite idete. I s ovim alatom možemo ovako nasumično da uzemo određene stvari i da vidimo neke određene paterne. I ovde što je bilo interesantno, ovo su ovi dipovi ovde, to su vikendi. A ovo je svaki dan, recimo 35% korisnika se uloguje u našu aplikaciju. Prvo je bilo, ok, možda mi imamo određeni problem da naš login, jednostavno ili sesija, bude nestane i onda oni moraju svaki put da se uloguju, pa rekao imamo neki bug da vidimo da rešimo, da smo stupili u kontakt sa njima i onda smo skapirali da oni u suštini ili na gradilištu više menadžera koristi isti mobilni uređaj ili tablet i onda jednostavno menjaju njihove naloge kako bi mogli
jednostavno da to urade, ili recimo njihova firma im nalaže da oni, ne znam, posle radnog vremena moraju da se izloguju iz određenih njihovih akaunta. I u suštini mi smo videli da je njima problem oduzimanje vremena da svaki put ukucaju mail, šifru, i pogotovo što naši korisnici su recimo od 40 do 50 godina većina njih, koji nisu baš spretni s tehnologijom, i onda jednostavno što je nama trebalo bukvalno dva dana da implementiramo, da ima onaj deo kad vi hoćete da se ulogujete, da vam on sam popuni email i šifru. I posle toga retention rate je za taj feature bio od korisnika koji se loguju 90% i neki posto, što je bilo odlično. I u suštini to je recimo jedan način da vi svoje podatke i svog proizvoda gledate, pokušate da nađete neke paterne, da bi pokušali da vidite gde postoji opportunity da se napravi poboljšanje. E sad, kad se vratimo ovde, to sad dolazimo kad imamo sve njih, sve te neke opportunity, gde vidimo moramo negde da ih skladišemo. Mi to zovemo opportunity backlog, i u suštini šta je to? Opportunity backlog, prvo, kod nas nije product board, pošto product board je samo jedan deo od celog spektra na koji način mi dobijamo feedback, i u suštini treba da bude na jednom mestu, jer smo videli ako imate feedback na različitim mestima, jednostavno bude haotično da se on pronađe, vidi, implementira, pročita, razume, i u suštini samo smo želeli da bude jednostavno. Što jednostavnije to bolje, postoji 300 nekih alata koje vam nude rešenje za taj problem, ali mi smo jednostavno uzeli Notion i za nas funkcioniše. Sad ćemo doći kako mi njih pravimo, kako izgleda struktura. Prvo imamo te neke property, nazovimo, proći ćemo sad kroz sve njih, imamo status, imamo dalje to, dalje moonshot, dalje ideja, dalje feature request, priority indikator, quick wins, i u suštini sad ćemo da vidimo kako to tačno izgleda. Prvo, taj opportunity status, on u suštini ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nekih state-ova, i u suštini prvi je kad mi dobijemo taj neki opportunity, mi ga tagujemo kao da je on nov, i u suštini to znači da ćemo u nekom skorijem vremenu, čim se pronađe neko vreme, da uzemo i da uradimo assessment tog opportunity. U suštini onda kada mi proveravamo razloge zašto i kako i koji su ciljevi, u suštini pokušavamo ovde, što je bitno, da napravimo product opportunity score, da bi mogli da rangiramo jednu opportunity na odnosno na drugu samom trenutku. I onda u suštini, onda ako smo ga pregledali, onda ako je skor, ako ima smisla, odlično, ako je skor previše mali, onda ga samo jednostavno rejectujemo i više ne razmišljamo o njemu. Onda, kako se zove, imamo, kada je on napravljen prioritizacija, onda u suštini mi ovde stavljamo da je on spreman da bude za posao, da se radi, onda ovo kada je development i product team, kada ga uzmu da rade na njemu, i onda kada je završen, imamo reject, to su svi oni koji smo rejectovali. E sad, kako to u stvarnom svetu izgleda? Izgleda, e sad, meni je vratno žao, pošto kod mene na ekranu jedva se vidi ovde. E sad, ne znam, možda internet konekcija, ali u suštini, sad opet prvo, izvinjam se, jer ovde, ovo sam ja morao da, kako se zove, opet nisu neke super tajne informacije, ali jednostavno zbog tog zakona sam morao da stavim ovde te neke informacije, da ih hajdujemo, u suštini proćemo kroz jedan primer, pa ćete vidjeti šta je to tačno. U suštini to je to, bukvalno imamo new, imamo in assessment, assessed, imamo prioritized, in progress, i u suštini ovde imamo dan. E sad, i ovde u suštini vidite da imaju neki brojevi, 3, 3, 2, 3, 2. Sad ćemo da vidimo šta ti brojevi znači i kako mi dolazimo do tog nekog priority score. Znači, sada razgovarali smo o ovom delu, idemo sad da vidimo kako taj zapravo assessment izgleda. Ovde gledamo kako da napravimo neki score, kao što smo spomenuli, da bi mogli da odredimo šta ćemo sledeće, na čemu ćemo sledeće da radimo. Jer kad ste na početku, pre 3 godine kad smo bili, to je otprilike osjećaj, znate otprilike šta imate, razgovarate, pokušate, napravite proizvod, ali u jednom trenutku morate da imate neke podatke,
na osnovu kog možete da ponudite neke zapravo argumente zašto to nešto i treba se pravi. I kod nas prvo, ovo ignorišite, ovo na nemačkom se nešto ostavio, nije bitno, to ignorišite. Šta je bitno? Da postoje tri, u ovom trenutku recimo tri kriterijuma. Postoji market fit, postoji user impact i product strategy fit. E sad, šta oni ponovo znače? Idemo dalje. Market fit, u suštini, kod nas mi imamo u našoj industriji četiri neka segmenta. To su, kako se to zove, izvođači, mislim podizvođači da se kod nas to tako zove, i u suštini ima njih četiri tipa ovakvih. I onda prvo merimo, dodajemo bukvalno 0 do 4, znači ako taj neki potencijalni opportunity će da ima uticaja na jednu, na jedan segment od ta četiri, onda dobije jedan poen. Ako je sva četiri, onda ima četiri. Onda ima user impact i ovo je sad u suštini kako mi ovo koristimo, koristimo amplitude i u suštini ako imamo opportunity, odnosno želju da napredimo nešto u jednoj vertikali, znači u jednom, nazovimo to, velikom feature-u, mi hoćemo da napredimo jedan deo tog velikog feature-a, onda mi uzemo broj koliki je retention od tog feature-a i onda možemo da vidimo koliki procenat aktivnih korisnika koristi taj neki feature. Imaćemo primer kasnije pa ćete da vidite kako to tačno izgleda i u suštini samo stavimo post. Ima sad tu neki edge case, šta ako pravite kompletno novi vertikal pa nemate uopšte podatke koliko bi to koristilo. U suštini tada ide nula, ali ima i to kako i zašto funkcioniše. I na kraju product strategy fit, znači svaka kompanija bi trebala da ima negde neku želju gde želi da bude, šta želi da postigne, i onda je u suštini ovo, mi u našoj firmi pravimo, imamo te OKR periode, recimo za firmu je na godinu dana, za naše timove su na 3 meseca, i onda u suštini mi pokušamo da vidimo u odnosu na firmu koliki fit mi imamo, znači nula je za ne uopšte, 1, 2 je za neutralno i za da. E sad, kako to izgleda ovako? Kada imamo to, postoji ova neka formula koja mi koristimo. U suštini, napravit ćemo sad primjer, u suštini imamo tu taj product fit, user impact i product strategy fit. E sad, kako to izgleda? Samo trenutak. E, i u suštini kako to izgleda, imamo recimo onu jednu karticu, jedan opportunity, i mi ovdje imamo, evo ga, market fit, user impact, product strategy. Recimo, ovo je neki koji se zove Make Daily Reports Great Again, primjer. I u suštini videli smo da će on imati impact za sva četiri segmenta, znači dobija četiri score ovde, da recimo od aktivnih korisnika 39% ljudi koristi taj feature, pošto je ovo, vidite, imamo taj vertikal koji se zove Daily Reports i mi ga ne pravimo iz početka, jednostavno hoćemo da ga unapredimo. I već imamo podatke od naših korisnika koliko se to koristi, tako da možemo da napišemo broj 39%. I ovde imamo Product Strategy, to je nekako ono između, stavimo 1 i bukvalno onda samo uradimo normalizaciju. Znači ovde stavimo 1/4 i u suštini uradimo matematiku. I na kraju dobijemo skor koji je u suštini 1,89. E sad. I taj skor nama služi da mi onda različite feature, odnosno opportunity, možemo da vidimo koji skor imaju. I to apsolutno ne znači da ako jedan opportunity ima 4 skor, a drugi 2,5 skor, da mi kao ono konju kad se stavi, pa tačno pratimo. Jednostavno, ovo je samo neka indikacija da imamo neke argumente gde mi možemo da imamo diskusiju šta ćemo sledeće da uradimo. E sad, ono što bi vam još nekako pri kraju prikazao, što je, znači mi imamo ovaj backlog ovde i sad na svaku ovu karticu kada kliknete, ima ovo što smo već videli, znači i isto ovi podaci, status, product area, bla, bla. I u suštini sledeće, kad scrollujete malo dole, ima, to je ceo template. I u suštini mi onda na jednom mjestu imamo sve informacije koje služe za to. Znači ovde recimo razlozi zašto taj neki opportunity bi trebao da bude gledan. Onda recimo imamo
ovde koji su ciljevi, opet, izvinjavam se, isti razlog kao pre, ciljevi, šta mi pokušavamo da dostignemo, da uradimo. Sa tim, onda kad scrollujete malo dole, onda imamo discovery, pa ne znam, tu su sve informacije koje mi skladištimo za taj jedan opportunity, uradimo research, gledamo šta, kako, i onda kad nekom treba, ne mora da traži na 100 nekih mesta, klikne tu, jednostavno sada dokumentacija za to, jednostavno na jednom mestu, isto kad imamo delivery, kako to ide, i u suštini dole, još kad se scrolluje, bude neki propratni dokumenata. I sada ovde to je bila ova poslednja i poslednja se sad na kraju pitanje šta su neki sledeći koraci kad mi imamo sve ove ideje, skladišemo jedno mesto, uradimo assessment i onda to ide u eksperimente gde mi jednostavno ono što mi mislimo da znamo o tom opportunity, imamo neke hipoteze i mi želimo da to potvrdimo, da je to zaista tako u realnosti. Znači imamo neku ideju, mi odemo, testiramo, pitamo, postoje različite metode i ostalo. To je isto, može biti prezentacija za sebe, isto kad su eksperimenti urađeni, idemo, to se radi paralelno, znači imamo discovery, isto gledamo kako se zove da pronalazimo, da vidimo koji su pitfalls, ceo discovery proces i na kraju kad to, znači i to uključuje i dizajn, pravljenje mock-upa, pravljenje prototipova i ostao, i na kraju kad se ispostavi da u suštini mi smo dostigli neki nivo sigurnosti da to što napravimo će zaista i služiti ljudima, onda konačno idemo u pravljenje tog opportunity, odnosno tada postaje feature kad vi počnete zapravo da ga pravite. I u suštini ono sad za kraj što je iz našeg iskustva, pokušali smo pre kad imamo neki opportunity da pokušamo da kažemo ok, koliko će nam to, znači za investiciju svih inženjera, dizajna, marketinga, sve to što platimo, koliko na nekom određenom nivou, koliki će da bude return of investment, ali u suštini koja god broj da dobijete, realnost je uvek nekako totalno drugačija, nekad puno bolje, nekad loše, ali nikad nismo uspeli da to možda i našeg neznanja, ali to je neko naše iskustvo i onda gledamo da nekako uvek gledamo da pravimo korake ka napred, a ne da sad se trošimo puno vremena na resursa na to da odredimo tačan broj, jer bolje za to vreme da napravimo nešto, pa na osnovu iskustva da donosimo dalje neke odluke. Tako da, u suštini, ništa, hvala puno. Sad sam vidio da su tu neka pitanja, pa ćemo sad možda jedno po jedno da vidimo. Tako da, eto, to je to. Hvala vam puno. Hvala mi, Draže. Imamo dosta pitanja. Samo da vidimo. Ajde, hoćemo onda da krenemo sa ovima iz četa, pa onda ljudi mogu da se priključuju i da pitaju i oni. Imamo jedno pitanje za oba praktično predavača ili za bilo koga ko žele da se uključi. A pitanje je na koji način se prioritizuje backlog ideja, odnosno problema, odnosno opportunity-a, kako god da mi to zovemo. Ajde, mislim da može Miodrag, on je već govorio o tome, mislim da je i deo te prezentacije, čini mi se da je pitanje bilo pre toga, pošto vidim ovde u četu dosta pitanja za mene, pa nek, mislim da je bolje da Miodrag govori. Pa da, u suštini, mislim, to je, kao što smo govorili kroz celu prezentaciju, ono isto napomena, to je naš neki način, vjerojatno postoji drugi načini koji su isto toliko efikasni ili još bolje, više efikasni, tako da u suštini mi ćemo podeliti ovu prezentaciju, pa možete naravno da pogledate slajdove, ako imate bilo koja pitanja, slobodno pišite, pa možemo da razgovaramo o nekim detaljima. Dobro, imamo još jedno pitanje za tebe. Kako se primenjuje formula za opportunity u slučaju kada se radi o ideji koja štedi pare, odnosno smanjuje troškove ili služi za ostajanje relevantnim na tržištu? Odlično pitanje. Pored ova tri što smo govorili, znači ima market fit, user impact i product strategy fit, mi imamo i četvrtu, koja je taj internal fit, upravo to, koliko je to nešto kompleksno se napravi, koliko resursa to košta, koliko će nam smanjiti, i onda se to nadoda na tu formulu. Sad ja to, ako nekom zaista
trebam, mogu da pošaljem informaciju, jedno sam isključio to, jer nekako teo sam da se fokusiram samo na feature koje će korisnicima, odnosno opportunity koje će korisnicima da olakšaju život. Ali svakako ima smisla pitanje, odlično. Dobro. Ajmo dalje da vidimo, recimo, za Olgu imamo pitanje koliko iz iskustva domaće kompanije i strateški razmišljaju o novim idejima, proizvodima, inovacijama i sl. Pa revenju ih pritera, ali šalu na stranu. Najčešće to krene iz ideje, ne ide nam najsjajnije ili flat smo neko vreme, pa hajde da vidimo šta možemo učiniti kako bi pojačali prihode, što je, mislim, nije ništa ružno sa tim pitanjem. I onda inovacije se sagledavaju odmah iz ugla, preskače se sva računica koju je Miodrag predlagao, ide se na to koliko neka ta nova ideja može da dostigne u smislu revenjua i za koliko to nešto može da se prodaje. Sad tu kultura kompanije igra veoma značajnu ulogu. Neki uopšte, mislim, neki su toliko usmerani na revenju da je to, a neko razmišlja da je revenju posledica, pa da treba da unapredi proizvod ili uslugu na određeni način i da će onda posledica toga biti revenju. Neki, čini mi se trude ili uvode različite metodologije ili procedure da budu što je moguće sistematični po tom pitanju, ali kod dosta njih su to zaista ad hoc stvari, pogotovo kod legacy biznisa. Znači, gde je ogroman je koren i drvo je već razvijeno i sad kad na to treba, ajde tako da kažem, dodati nešto novo, to je gore od svakog kalemljenja. Mislim, zaista bude veoma izazovno, jer to znači promene različitih vrsta procesa koji se ne tiču samo proizvoda, tiču se pravne službe, tiču se organizacije timova, tiču se mnogih drugih stvari u firmi o kojima najčešće ljudi ne znaju ništa. Tako da to može da bude značajan problem, ali nije to samo tako kod nas. Mislim, tako je i u inostranstvu i u drugim zemljama, ali naprosto ajde da razvijemo možda tehnološke i netehnološke kompanije, da se malo razlikuju. I drugo je bilo što je potrebno da bi odluka o razvoju neke ideje bila donesena. Ha, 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 zavisi u kako kojoj kompaniji. Negde, ako nemate Amin CEO-a, ništa neće tu raditi. I to je to. Postoje kompanije koje jednostavno tako funkcionišu. Negde prodaje vodi glavnu reč, jer oni ako kažu mi nešto možemo da prodamo i to može da uradi tako i tako, onda će oni voditi glavnu reč. I tu najčešće dolazi do ozbiljnih problema između produkta i prodaje, zato što produkt shvata šta je skalabilnost, šta je skarabuđenje i koliko se razvija neki zdrav sistem ili ne, i tu su zaista ozbiljni izazovi za rešiti, a negde je tipa centralna figura neko ko bi bio chief product officer ili slično, pa sad po timovima, pa u zavisnosti kako se to podele, imaju nešto što su strateške odluke, imaju neke stvari koje mislim da timovi na nivou određenih manjih segmenata mogu donositi. Tako da zaista mislim to se toliko razlikuje od firme do firme da je zaista neverovatno, bukvalno počelo od toga da nekad tim može sasvim samostalno da odredi ok, to će se razvijati zbog toga i toga i to će imati takav i takav impact, do toga da bukvalno bez odluke CEO-a ne može ništa da se pusti. Ja bih samo iskoristila priliku, Sandra, jesi tu? Pošto je Sandra Nešić sa nama na pozivu. Samo mi je isključena kamera. O, nema veze, važno mi je. Rekli, frizura je već večernja. Nema veze, sve okej. Okay. Za one koji ne znaju, Sandra Nešić, direktor konsultantskog dela ICT Hub-a koje se bave baš inovacijama. Pa čisto kad si već tu, da iskoristim priliku možda i ti da prokomentarišeš ovako iz iskustva koliko domaće kompanije strateški razmišljaju o novim idejama, to jest inovacijama. I složila bi se skroz sa Olgom, taj raspon zaista kako odlučujemo, šta je za koga inovacija, da li nova ideja doprinosi razvoju nekog feature ili u potpunosti neki novi proizvod i tako dalje.
Ono što mi negde pokušavamo malo da uvedemo kao praksu jeste da pogotovo na nivou novih proizvoda, koji pogotovo nešto i menjaju značajnije procese i neke stvari uslovljavaju značajnije izmene u postojećem poslovnom modelu ili možda čak i kreiraju neki potpuno novi, postoji malo drugačiji taj nivo governance koji nazivamo ga Innovation Board, Investment Board, kako god želimo, ali prolazi negde faze razvoja ideje na način negde kako i Miodrag dosta opisao. Znači, prolazimo prvo ceo taj discovery oko problema, to kad validiramo, imamo jedan gate gde procenjujemo da li je vredno da idemo dalje, investiramo dalje i tako kroz faze. I to je onako dobra praksa zato što i ljude iz organizacije uči malo drugačijem načinu donošenja odluka oko inovacije koje su okružene neizvesnošću i svim ostalim i da ih ne tretiramo baš na način sve smo smislili i samo razmišljamo o prihodu i ROI-u, a kao može ništa od toga da se ne desi. Ne baš lako, ali ima dosta rizik. Tako da je to recimo neki onako dodatak, ali da, ovo što je Olga lepo izdvojila, to jeste onako spektar i otkrivanja ove prilika i donošenja odluka šta dalje sa prilikom. Hvala. Hvala tebi. Možemo dalje sa pitanjima ili ako neko želi da postavi pitanje ovako, van četno? Samo proveramo, u redu. Dakle, imamo pitanje u četu i ono je za bilo koga, dakle bilo ko može da se uključi. Iako su oba predavača zapravo pomalo se dotakle te teme, kako sagledavamo probleme od krajnjih korisnika, odnosno kako dolazimo do novih ideja u B2B2C? Ako imamo. Olga. Pa, da, mislim sad... B2B, mislim, čisto da obrazložim zašto sam to pitala, zato što kada pričamo o B2B ili B2C, u principu uvijek znamo ko su nam krajnji korisnici i sad da li direktno ili indirektno možemo da dođemo u neku komunikaciju sa njima. A kada imamo model koji u stvari nam je toliko su nam daleko krajnji korisnici da ih možda uopšte nismo ni svesni, ili smo ih vrlo površno svesni, kako onda u stvari dolazimo do tog feedbacka koji generiše te neke nove ideje, to jest identifikujemo probleme i tako dalje. Da li ovi neko samo, daj mi neki primer poznati B2B, B2C koji odgovara toj definiciji. Ja ću ti dati moj primer, znači TomTom je firma u kojoj sam radila, jedna od prethodnika, koji je vrlo tipičan, znači TomTom razvija navigaciju koja onda ide u automobile, a onda kupuju ljudi automobile i koriste tu navigaciju. Da, i suštinski prikupljanje feedbacka je jako problematično. Tako da bilo koji biznis koji kreira alat koji ide u neki drugi proizvod. To je najčešće. To jeste izazovno, pogotovo što takve vrste rešenja najčešće su enterprise prodaja i onda tu prodaja vodi glavnu reč u smislu mi ovo možemo da prodamo i dajte da to zapakujemo na način na koji možemo da prodamo, jer to je revenue od kog se živi. A kada je prodato i već implementirano, pa iskreno rečeno da ne bih upotrebila žargon što obično rade sa povratnim informacijama od korisnika, ali da, razumem o čemu se radi. Mislim, tu u startup sistemu mogu da se koriste dve stvari. Kada već neko nije toliko ludački porasto, obično se izaberu partneri, u smislu ti neki, ajde, prvi ogromni klijenti sa kojima se zajedno radi na implementaciji, zaista se ugovorom i dogovorom napravi tako da onaj koji razvija ima pristup podacima krajnjih korisnika i da zajedno mogu da rade i ankete i intervjue i neke različite vrste istraživanja kako bi napravili proizvod koji zaista rešava problem zbog koga je ovaj kupljen. I zaista bi preporučila svakog koji je u toj situaciji da u tim prvim ugovorima uvede takve klauzule i da naprosto pogura to da od početka da zaista ima taj mogućnost pristupa feedbacku krajnjih korisnika na način na koji bi zadovoljstvo merila i ta kompanija ili slično. Naravno, nije zabranjeno, uvek se može
raditi, mislim, i anketiranje i istraživanje tih ljudi ono u klasičnim metodama, pri čemu naravno pošto onda tu ne postoje njihovi mailovi ili slične stvari, obično se radi neko targetiranje preko grupa, preko Reddita, preko različitih zajednica gdje se oni okupljaju, pa se predstavite, kažete bla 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 i da biste došli do nekih informacija koje su smislene, ali obično ste tu između čekića i nakovanja. Jeli, pa udaraju sa obe strane i to baš nije lako za žongliranje. Ja ću dati jedan primjer sa, ne znam, tržišta nekretnina, real estate-a. Znači, ja nisam iskreno mogla da verujem šta se dešava kad sam prisustvala o tom razgovoru. Agencije za nekretnine žele da slike budu što je moguće manje i lošije, da bi imali wow efekat kada osoba dođe da pogleda stan. Jer ako su slike mrljave nikakve i vi dođete u nešto što izgleda, ajde tako da kažem, relativno pristojno, isto u fazonu, ovo mnogo bolje izgleda nego na slikama, njima je, oni su skontali da je tako veća verovatnoća da će kupiti. A sa druge strane, krajnji korisnici vrište da su im potrebne dobre slike da bi oni odlučili da li uopšte žele da idu u taj stan ili ne žele da idu u taj stan. Ko plaća uslugu? Mislim, i onda se tu zapetljate kome se vi u stvari na kraju obraćate i čiji vi problem rešavate. Zato što uslugu plaćaju u klasifajcima, oglasnicima, naravno, agencije za nekretnine, ali krajnji korisnik te usluge jeste kupac. I čija je u takvim situacijama posljednja i ne idu svi biznis modeli, ne odgovaraju isto na te izazove. Mislim, verovatno si po tome razlikuju, evo vidite sada i na našem tržištu spajanjem ovih raznoraznih sistema za dostavu hrane, šta se dešava, kakav je odnos prema kupcima, jer oni su slično to restorani, traže jedno, ovi traže drugo, šta će se desiti. Tako da mislim da je tu onako kažem, ako ste u početnoj fazi, možete to, ja bi insistirala na takvoj sprezi i na ugovorom definisanom vraćanju podataka ka ovaj proizvodu. E sad ne znam da li Miodrag ili neko ima nešto da doda u toj u sferi. Da. Dodao bi, možda apsolutno se slažem sa tobom i naravno opet zavisi od ugovora koji imate, ali ako imate kao što Jana rekla da ima proizvod koji je digitalni, vi možete da imate alate koje mere kako korisnici koriste taj proizvod. Možda imate alate koje prikupljaju feedback. Mislim, znam na što misliš, ali tu dođemo onda do problema sa oko podataka. Naš GDPR ne dozvoljava, zato što ti kao third party nemaš nikakav ugovor u tom smislu. Nikakav agreement sa krajnjim korisnicima. Ti si tu samo posrednik i u stvari ne postojiš, da tako kažem. Za krajnje korisnike oni te ne vide i onda nemaš prava to da radiš. Tako da znam na šta misliš, ali nažalost nemam... Možda u Americi može, pošto su oni GDPR potpuno liberalizovali, ali da, to je kod njih ono koji ste vi normalni. Može, ali nisu ni oni naivni. Da, u Evropi nema šanse da može. Da. Znaš koja je razlika? Radili smo testiranje oko toga. Razlika najveće je u shvatanju privatnosti podataka. Tako da Ameri nemaju nikakav problem da ti daju sve svoje podatke, ali i tekako traže da dobiju nešto za to. Znači ne možeš da ih prikupljaš tek tako, nego moraš da im daš neku vrednost za to i onda je okej. Dok u Evropi šta god da im ponudiš, vrlo, vrlo teško će se odreći svojih podataka. Naročito, ovo sad moj primer konkretno je vezan za lokacije, što je još dodatno osjetljivo. Znači nije samo identitet, nego i gde se nalaziš u datom trenutku. Jel? Tako da to je ono duplo. Ali da, zavisi. Zavisi šta je u pitanju. Da rešiš problem, javi nam, to znam. Mislim, da, Tom nisam ja, ali Tom je rešio problem na razne neke druge načine, ali može biti to nekom drugom prilikom. Sam samo htjela da kažem da nije uvek tako jednostavno. To, zato sam namjerno postavila ovo pitanje, čisto da ilustrujemo i taj deo. Da, bilo je još pitanje oko ovih zajednica. Ja samo tu mogu
konkretan primjer izabrati prvo zajednice. To može biti mnogo nezgodna stvar, pogotovo sa stanovišta rukovodioca i osnivača ako su imalo sujetni. Jer ako ljudi krenu u većoj meri da se oslobađaju i pričaju šta im ne treba, ovi će odmah da ih gase u kratkom postupku, pošto oni tamo troluju i pričaju svašta i ovako onako, imala se na tu razno raznih iskustava. Ali ajde, to ćemo ostaviti sa strane, da govorimo o nekim zajednicama koje mogu roditi plodom. U svakom slučaju, video Bolt je nastao tako što je momčilo, mislim, hteo da reši jedan poslovni problem koji je on imao kao graphic motion designer i da naprosto omogući da drugi graphic motion designeri se ne muče sa stvarima sa kojima se on mučio. Tako da je u samom startu krenuo sa formiranjem, na Discordu je zajednica community graphic motion dizajnera, pogotovo oni koji se bave specijalnim efektima, koji rade, koji su suštinski content creatori za nas, u smislu kreiraju video template, ali oni nemaju, nisu zaposleni kod nas. Naprosto ima postoji određeni model revenue share u tom smislu. I oni na toj zajednici raspravljaju o naprosto toni ove stvari. Mi sa njih delimo alate koje potpuno besplatno pravimo za njih kako bi oni mogli da kreiraju template. I onda oni tu predlažu, ok, prvo ono kreće, on ne zna da rešim ovo, kako da izgleda ovo, a šta mislite da bude ovo, i tako različite stvari. I tu sad bude zaista baš onako bisera u najpozitivnijem smislu, zato što oni svi, pored toga što rade za nas, rade često kao lead graphic motion designer u ogromnim firmama, znaju šta im je problem, u čemu je frka. I onda oni kažu, ok, a da li ovo može da se reši na neki drugi način ili slično. I mi razmišljamo i mislim i onda prođe kroz neku proceduru odlučivanja šta i kako to može, ali oni u toj zajednici su onako veoma, veoma aktivni. Mislim, tu nema dana bez određenih komentara, oni značajno pomažu jedni drugima. Momčilo koji je osnivač, suštinski vodi tu zajednicu, mada smo mi ostali uključeni za neka druga pitanja, ali on je vodi. I ono što je tu također bitno, kakva je to vrsta trgovine, mi zaista njima dajemo veoma ozbiljne besplatne alate koji mogu gomilu toga da urade, a oni sa druge strane proizvode veoma kvalitetne stvari za nas i naravno rešavaju sa nama gomilu problema. I koristim ih između ostalog i za testiranje nekih potpuno novih stvari. Uvek oni prvi dobiju neku potpuno novu stvar, oni je testiraju, pa kad oni kažu svoju povratnu informaciju, ako tu treba nešto peglas ili ne peglas ili slično, pa onda tek ide dalje. Tako da ukoliko zajednice za određene proizvode imaju ili usluge imaju smisla, ja bih svakako preporučila, ali da ljudi tu otvoreno komuniciraju. Nema onog, zajednice tu da me hvali, to je bez veze očekivanja. Miodraže, još neko na ovu temu, neko pitanje? Pa, nemam jedno pitanje. Ali mogu da dam iz ličnog iskustva koliko, recimo, community može da doprinese proizvodu. To pre nekih, recimo, godinu dana sa devojkom sam sedeo nešto i hteo da napravim, pošto uvijek gledamo filmove, ne znamo koji da gledamo i onda u suštini rekao da napravimo Tinder za filmove, ona svajpuje, ja svajpujem i onda gde se meči to imamo kao da gledam. Ja sam to napravio bukvalno za nekoliko dana i postao sam na 9gagu. I u roku od 14 dana imao sam 10.000 korisnika, feedbacka, ja nisam mogao da pročitam vremenski, da sedem da pročitam feedback i ceo community, zato što je to njima nešto značilo, je sam sedeo i doprinosio celom proizvodu da ide napred. Tako da, eto, tako nešto random, koliki boost može da proizvodu. Ali rešio si realan problem ljudi. Prvo, rešio si svoj realan problem i rešio si realan problem ljudi. Tako da, kažem ti, problema ima svugde. Sad, ako ćeš odlučiti, to je druga stvar.
Pozdrav svima. Teo sam sada jedno pitanje. Generalno sad i za Miodraga i za sve. Koliko je ceo sad tim u vašoj firmi uključen za generisanje novih ideja? Na primjer, ti si na poziciji software developera, dok, na primjer, product manager je taj koji analizira i šta se i trebao bi da dođe s nekim idejama. Pa kako to prikupljate i kako evoluirate dalje? Da, odlično pitanje. I evo ti sad perspektiva. Znači, kad nas je bilo 6, 7, 8 na početku, bukvalno je svako pristupao tom. Kada je product engineering team porastao na recimo 7 do 8 do 10 ljudi, onda i dalje su uglavnom front-end dizajneri i product manageri bili ti koji su, naravno, kako se zove, donosili odluke, radili discovery i ostalo. I onda kako vaš tim raste, tako je, kako dolete nove timove za product engineering, onda u suštini ta nekako, ceo taj teret prelazi na product manager i naravno za leadership team. I sve manje i manje inženjeri mogu da doprinesu, jer toliko posao raste da jednostavno ne možeš da pratiš informacije, toliko alata koristimo da jednostavno da konzumiraš samo te informacije, treba da se specijalizuješ. Recimo, Amplitude, alat koji mi koristimo, vrlo komplikovan da se setupuje, trebaš da imaš razumenje, treba da razumeš celu sliku i ostalo, onda kao inženjer jednostavno ne možeš uvek da budeš u toku i onda je eventually, kako, ne znam sad, kad tim poraste na 50-60 ljudi, da je product engineering team, to je baš onda specijalizacija za rađenje upravo tog dela nekog oko opportunity-a i samog tog developmenta produkta. Mislim, tu bih dodala, Sandra, može da me pogotovo iz korporativnog okruženja tu nadopuni. Stvari koje rade kada je tim ima 10 ljudi, ne rade kada tim ima 50 ljudi i pogotovo ne rade kada ima 500 ljudi. Znači, to su zaista potpuno različite stvari. I kako tim raste i kako kompanija raste, moraju da se menjaju i određene procedure, zato što se zrelost kompanije menja. I u skladu sa tim, ne može, kao svaka ptica svome jatu leti, ne može svaki metod i svaki savjet u svakom trenutku i na svaku kompaniju da se primeni. Jednostavno ne ide. Mislim, kao ono kad pokušate da preslikate neki nemački model na Srbiju koji je kulturološki potpuno drugačiji, a hoćete da ga preslikate jedan na jedan. I neće. Pa neće, zato što kulturološki ne može da ide. Mislim, i onda čitav taj sken toga kakav je odnos i kakva je kultura cele kompanije prema inovacijama značajno utiče na to kako će se raditi sa inovacijama i šta će tu da bude. Ne znam kakva su Sandrina iskustva po tom pitanju, znam da je dosta radila na takvim stvarima. U tim ranim fazama na nekim mestima zna se ono gde se uključuju zbog mišljenja i svega i dosta se vrlo otvara u tim prvim fazama otvoreno da li ćemo mi to da pravimo ili ćemo da kupimo ili ćemo da se uvežemo sa nekim ko već ima neki proizvod i tako dalje. Ali da, taj deo pogotovo kada uđemo u implementaciju, kada smo mi već, ne znam, idealno imamo neki MVP, što nešto validirali, taj povratak u, odnosno to ajde da kažem, veza sa core biznisom, tu je najveći broj izazova. I tu nekako inovacija isto kao da ne prepoznaje svoju ulogu, da mora da meri i fazu rasta i fazu daljeg unapređenja samog proizvoda, nego nekako se izvuče i uvek se bavi više ove neke prve faze, ajde da ideiramo, da ekstražujemo, da validiramo. E tu je izazov što se zaista ne prepoznaje da mora onako ceo taj funnel zaista da se prati i da se vidi onda uticaj svake inovacije od početka do kraja. Ali tu je izazova, da, vrlo, vrlo mnogo u tradicionalnim sistemima. Pogotovo što vi nemate end-to-end timove koji se bave nekim proizvodom. To je dodatni nivo kompleksnosti. Hvala. Da li još neko želi da se uključi sa pitanjem? Zapravo, Nikola, prvo, da li smo odgovorili na tvoje pitanje? Da, hvala za odgovor. Ja sam trenutno u manjem timu, pa me više zanimalo, da li možda imate i neki, da li
neki manji tim je preporučio možda da se postoji neki proces u smislu da se jednom mesečno uključi ceo tim pa da se analizira, na primjer, i da se prođe kroz neku ideaciju i šta već. Pa da, ja bih ti svakako preporučila da jednom, barem kvartalno, ceo tim sedne ili da napravite taj neki innovation week, innovation day, kako god, počnite od nečega i da pokušate to da sistematizujete. Evo, mi odragi daju predloge nekih formula, kako to može da se uradi, šta sve može da se uzme u obzir. To je jedna metodologija, mislim, stvarno javno dostupna je gomila još drugih, ali za početak, ako ste manji tim, zaista mislim da je to nužno i najkvalitetnije za vas da svi razgovarate i da razgovarate sa korisnicima i end userima. Ono što bih dodao, možda što je možda i najbitnije, ta kultura firme, kompanije, da jednostavno svi koji su tu, pogotovo na početku, kada je to u nekoj ranoj fazi, da im je nekako iskustvo i razumevanje problema korisnika nekako na prvom mestu. Jer ako imate inženjere koji samo gleda pravo, sve gleda kroz kod, funkcionisat će to, ali nije to. I zato treba postaviti da pišemo kod, radimo sve, radimo prodaju, da bi rešili neke probleme korisnika. I onda kad ceo tim, kad svi ljudi imaju taj neki pristup, onda stvari idu nekako mnogo prirodnije. Slažem se, da, tu zapravo to je i situacija, samo eto, dok se radi, šta se, budu ideje dosta više nekako ad hoc, nerazvijene dovoljno, ali evo, na primjer, ovaj tvoj model, kako se zove, procesa ideje i definisanje nekog statusa, mislim da mi poprilično može pomoći u poboljšanju toga kad je ideja ad hoc, kroz, na primjer, development, i onda kasnije da se ona razvije, tako da korisno predavanje, svakako. Hvala. Hvala svima. Hvala. Ljudi, još neko pitanje? Neki komentar od ljudi koji su ovde? Ja da dodam da je meni bilo super korisno. Hvala Joli i Mjedra. Ako nema više pitanja, hvala vam puno svima što ste učestvovali. Već sledećeg utorka smo tu sa drugim događajem i sa drugom temom, koja se tiče... Ana, pomozi mi, molim. Okjarova. Okjarova, tako je. Tako da se vidimo ko na televiziji. Vidimo se za 7 dana. Hvala svima. Ćao. Hvala. Ćao.